to dešava? Sad me zvala mama, ništa je ne razumem. Šta se desilo? Desilo se to da ću ti kažem da znam da te ovaj tvoj šef tuca već godinu dana. I znam da te vodi na karanje na Iriški venac i u motel u Radmilovcu. Što se mene tiče, nisam te nikad voleo da znaš. Uženio sam se s tobom samo zato da zaboravim Jelenu, a prema tebi gajim neku specifičnu vrstu prezira. Vidiš ovo. Ovo nosim u novčaniku već 5 mjeseci. Kako ti se sviđa? Ajde. Sad čuje to za uspomenu. Slušaj, poneću danas zahtev za razvod braka. A posle toga mogu da ti vidim samo bolesnu ili mrtvu. Želim ti u životu sve najgore. Da Bog da krepaš pizdali ti materi.